Ode i ono ko buvoj patike. Neću ono pustiti mi da se iskuliram. Djeco, vidiš, to što radiš, igranje realite s rođenim bratom. Idi se spreme za žurku. Ajde. Pusti mi da se iskuliram, mogući da mi ovo radi. Spreme... Dobro mu je. Jer ja njemu govorim lepe stvari, on meni govori da sam psihički pao, da sam nestabilan, da sam nesposoban. Nije skapirao šalu. Prije nego što me gunu, rekao sam, šalim se, on ipak mora da me guni. I nasmijao se. Ja sam nasmijao. Ja. I kupuješ pivo! Što ti praviš od mene? Spremanje za žur. Ti me ostaviš na miru? E, ajde. Neću, ostavim na miru. Na miru me ostavim. Ne bijemo se, jebote, čuti! Čuti! Ti se spremaj za žurku! Ajde! Šta se, odmah imaš potrebu da se dere, spremaj se za žurku ili ću da te nabodim, ne udim prejic cene, da se ponašaš kao debil, spremaj se za žurku. Hoćeš da me teraš noževima da ide na žurku? Hoćeš na silu da me teraš? Peco, ostavi me 15 minuta da se iskuliram. Idi neco na žurku, uzet ću ti sve. Neću. Spremaj se za... Vole me kurac i za pastu i za sve, za kako golu imam pare. Uvijek. Ja nemam pare za sve. Ako hoćeš... Hvala. Jel' tako? Nije te stic. Naravno da me stic. Ide pogledaj, ono je na stolu prvo. Jer nisi razmišljao sve što reći ću radiš. Nikad više. Zato što vičeš, znaš kakav sam kad mi neko viče. Ali izazivaš negativnu energiju. Spremaj se. Idi se spremaj dok još nisam poludao skroz. Idi se spremaj. Ajde. Može da me natera, neću da idem na žurku i to je to. Poludi. Ej. Dovoljno razlog da idemo u kivičara ćemo dođu. Radi isto što ti radiš Bilalu. Isto! Jedi govna. Isto radi! Ti radiš isto što on radi meni. Provocirate posljedan djel kriv kad dobijete po piču. I tu ti to jače. Spremaj se. Ajde. Ajde. Spremaj se, što je bačao sam ti brat. Idi se spremaj za žurku. Tako se brat ne ponaša. Pa što mi vičeš, što si mi tata? Tako vičeš na mene? Lepo. 15 puta sam ti prvo rekao lepo. Neću, neću spremam lepo za žurku kad sam došao. Neću, ovo su reče pravljene cene. To nije cene. Pravljene cene. To nije pravljene cene, nemoj ti da produbljuješ. Svaki taj dodir, to košta. To mnogo košta. Ne košta. Znaš da mene košta, mnogo. Idi se spremaj. Ajde. Ta ne dokazam. Svi se spremi, čoveče. Gdje sam spreman, patike oboj. Onda ide oboj. Patike, idi oboj. Ajde. Idi oboj patike, ajde. Tamo, u suzi spremaj se, ajde. Ja više ne lijem suze. Ovo mi je veće blamiranje nego prošle godine. Jel znaš to? Ne, prošle godine si bio peder. Ajde. Pa prošle godine mi je bilo bolje nego sad. Ajde. Prošle godine mi je bilo bolje nego sad. Da se blamiram sa rođenim bratom ovde. Ti se blamiraš jer ti praviš pred scene. Ako bude neko dobar prema tebi, jedan sport te budeš agresivan. Ti nisi dobar prema meni. Ti nisi dobar prema meni. A ja sam... Ovo nije dobro prema meni. Ovo Matević nekako ne znam kad je vidim, ona mi je ono. Ja sebe ne znam, vidim sebe. E, vidiš moj osjećaj. Šta mi pištiš, jebo, ti idi se spremaj.